imam prilično iskustva, mislim dugo godišnjeg, ali nikad mirnije, lepše, počev od članova biračkog odbora, 11 predstavnika stranački, može se reći, odnosno naših kandidata, ali takva saradnja i sve funkcioniše, isto se može reći za birače, bez gužve, bez ništa protiče. E, upravo sam sad gledao 50% izlaznost u ovom momentu.